Šta za tebe znači atletika? Da li je atletika način života ili samo sport? Za mene atletika znači puno. Prvo, kao što je atletika kraljica sportova, za mene atletika je zdrav život, jedan od najboljih grana sporta. Poručio bih za mlade da se makne sa društvenih mreža, telefona, da se vrate na terenu, stazi, bilo da se kojim sportom bave, ne samo atletikom, mogu da se bave košarkom, fudbalom, gimnastikom i tako dalje. Atletika je jedna, kao što sam rekao, kraljica sportova. Mene atletika pruža zdrav život, da se ponosim atletikom, kao što sam ove godine bio evropski šampion, balkanski šampion, evropski šampion bronzanom medaljom 10 km na putu za starije juniore, iako su oni stariji od mene. Verovatno su to i tvoji uspesi na koji si i najponosniji. Pa da, jeste. Jel bi izdvojio još neki uspeh? Pa izdvojio bi, ove godine me isto očekuje kros Balkana, jedan od velikih takmičenja, i kros Evrope koji će se održati u Briselu. Kako izgleda jedan tvoj dan? Kako uskladiš školu, treninge? Jedan moj dan uskladim tako što sam ujutru na trening oko 7:30 do 8:30, 9:30. Mene škola počinje u 10 časova, idem u gimnaziji, sportski smer, i posle podne isto trening u 6 sati. Nalazimo se na atletskom stadionu u Novom Pazaru, ovde su uslovi fenomenalni, možda i najbolji u regionu, ne samo u Srbiji. Pa da, jeste, pružili su nam sportski savez, grad Novi Pazar su nam napravili pre nekoliko dana tunel na ovom stadionu. Mi treniramo isto na ovom stadionu glavni trening, a i trening se održava isto na rekreacionom centru. Putuješ, obišao si mnogo država, kakvi su uslovi tamo? Pa, da li možemo da im pariramo u tom? Možemo da im pariramo, i to dosta, ništa, oni nisu mnogo bolji od nas i naši su uslovi fenomenalni za održavanje treninga. I imaš li možda neki proračun koliko si do sada pretrčao kilometara u životu? Pa, s obzirom da treniram nema još dve godine, ne mogu da vam opišem koliko sam prešao, nije to mogu. A dnevno? Dnevno oko 40 km, možda malo manje. Šta ti je atletika sve pružila u životu? Mnogo si, kažem, putovao, mnogo si ljudi upoznao, tek i karijera pred tobom, i šta očekuješ da ti atletika još pruži? Za mene atletika pružila da upoznam dosta sportista, dosta dobrih ljudi, i proputovao sam mnogo toga. Šta kažu tvoji drugari? Jesu li ponosni na tvoje rezultate? Da li njih zoveš da se bave sportom? Da, moje odeljenje celo se bavi u sportu, jer je to sportski smer, i oni su isto sportisti, ali kažu da sam ja jedan od najboljih od njih, jer sam proputovao dosta, imam brojne medalje. Ko ti je podrška sem drugara? Sem drugara mi je podrška moja porodica, najpre moj trener Rifat Zidkić i Ermin Zidkić.